Matora u spavi, idi baci u donji vece. Bolite kurac, mi se ovdje kupamo. Šta reći ti u njegovim papučama? Šta reći ti u njegovim papučama? Odmah, šta reći ti u njegovim papučama? Mi se kupamo u ove celu. Ja malo tu. Kretina sam nešto baš uradila, nisam joj neko pogašao. I svoj kreativ pored ali spavio, ostavim. Ej, samo mi pogledaj. Nisam ostavio da pričam. Samo mi pogledaj, vidi. Nina, tako je. Mi misle, ko ljudi ga lezi, spavaj normalno. Bez problema, ljubite, brat. Ili lezi ovdje, spavaj, ili spavaj tamo. Zaista, nisam u stanju da pričam sad. Ne, moraš da pričam. Ovo će, najdiće mešće. Samo mi pogledaj, ti ispričam sve. Ajde, molim, poslušaj me to. Ispoštaj 5 minuta i nek spavaj. Znači, moja reakcija na... I lezi, spavaj, Mina. Boro, aj pusti me, znam ja što pričam. Znam, ja znam te tako država. Sve samo nemoj da pričam. Znači, gledaj me samo dok ti pričaš. Ja sam svesna, ja nisam pijanica. Gledaj me, debeli. Nemoj da mi debeli govoriš ti meni. Šta nemoj da mi... Nisam ja tvoj debeli. Izvoli, aj pričaj. Nisam moj debeli. Izvoli, pričaj mi, ajde, čuj, hoću da te slušam. Znači, moja ponašanja je krenula iz toga kada si ti mene gurnao. Okej. 5.25, ugasite svjetlo. Vidi. Čujem te, nema šta te gledam da bi te čuo. Glava me boli, ne mogu da trpim svjetlo. Nisam u stanju da pričam, ja si ti rekao. Ti si rekao da ćeš ti sa mnom da završiš, da ti ne znam ti nešto. Ja sam... ono reakciju što sam gurnula, ono sve to... Samo iz razloga zato što si ti mene gurno i rekao, idi spavaj, idi si spesna, ti nisi ovo, ti nisi ovo. Kao što mene boli kurac, volim pacove. Ja sam pukla, meni to mnogo zašto. Ja sam cijel... Šta je Nikola uradio? Nemoj da boli. Sutra kako slavim u bandu, ne slavim se, molim te. Ja bi najsrećnija bila da mi sad otvore kapiju, neće da mi otvore. Ja molim da ga ne pići. Pogledaj me. Ili lezi pored, ili lezi drugi krevet. Ti nećeš više sa mnom od sutra da pričaš. Ili lezi u krevet drugi, ili lezi u ovaj krevet, sutra ćemo da pričamo. Ozbiljno ćemo da pričamo, sutra i sutra ćeš. Da dobiješ sve što te bude interesuje. Svi će te reći da sam ja bila normalna cijelo. Ne, ne, apsolutno. Ti misliš da ja patim od toga što će meni neko da kaže? Ne, nego ti ja kažem, ja ti nisam okay. Napravila ni jednu scenu. Pa šta je matora pila, kako si izborila? Bila sam normalna, ponašala sam se prirodno, bila sam fina, igrala si to, pokušala te nasmijem svaki put. Stefana sam terala da idem da ti naruči pesmu, bar 15 puta sam mu to rekla. Ti ništa, ti ni da me zagriješ, sve sam ja. Moguće da toliko nemaš potrebu za ovo. No, ja te pitam samo to. Aj pogledaj mi sve koje. Evo, pogledaj. Nisam ostavim da pričam. Jel moguće da toliko nemaš potrebu za ovo? Nisam ostavim da pričam. Ja te pitam, ajde reci mi, sad sve mi reci sad. Jel moguće da nemaš toliko potrebu za ovo? Isto mu mozak radi. Rekao sam da nisam ostavim da pričam. To je mensa. Marko Dinka! Da ga neko usmerio da završi bio bi mens. Ili lezi da spavaš ovdje, ili lezi da spavaš na svoj krevet. Pa što si došao ovdje u krevet onda kod mene ako želiš kući ljudi? Ne mu zamiravaš sad, jeli? Ne razumijem. Šta, ne razumijem. Ili lezi spavaj ovdje, ili lezi spavaj u svoj krevet. Sutra ću da ti objasnim sve. Eto, to sad treba da znaš. A šta treba znaš? E tako, meni klošari u životu ne trebaju. I klošarska ponašanja. Ne, ne trebaju mi. Ne, ne trebaju mi, ja ti to kažem. Ti si me ovako svom snagom gurno i rekao, idi spavaj. Eto, te gurno svom snagom, polovila bi se napola. I dobro znaš, koliko ja snag imam i šta je moja sva snaga. Uvijek se na snagom, ovo nije jasno, zbog čega, šta sam što noće su rekao? Odmah lezi, ovdje spavaš. Obriši, brate. Mi se kupamo, tu peremo zube svako jutro. Tebe bole kurac, uđeš koji bade, bade ili trčeš dole u vece. Ja ću sedim na kapiju da mi otvori četak. Ajde, nema da me ljubiš i da sediš na kapiju. Nemoj ti meni da ljubiš pa da radiš ti šta hoćeš. Kad ti ja kažem lezi, onda lezi. Spavaj, sutra probudi se, razgovarat ću s tobom. Sutra definitivno šta je i kako je. Sutra ćeš da znaš gdje si. Ja da pokušam da ti pomognem i s te pomoći ti ideš predaleko. Ja ne idem, dižeš meni red. Ja znam što ćeš meni da kažeš. Okej, kad znaš, radiš što ćeš, apsolutno veliko. Upalo u devojci, u stvari, upalo u ono mislim. Novo velika stvar, povraću ponovo stvar. Da, i treba ponovo da... Ulite, kule.
Pa da se utro pen zube tu. Ma strašno. Jer ću ja da ubacim u donji WC, vidit će šta. Pa meni, ja nemam problem s tim.